Dobro jutro, odnosno dobar dan, poštovani gledalci iz centralnog Kosova, tačnije iz studija radio televizije Gračanica. Od ovog trenutka pa u narednih sat vremena imat ćete priliku da pratite još jedno izdanje jutarnjeg programa radio televizije Gračanica. Ovaj jutarnji program će biti raznolik, tačnije očekuju vas razno razne teme ukoliko ostanete i u narednih sat vremena uz naš program. O čemu ćemo sve pričati, eto ja neću odmah na početku sve da otkrivam, ali ću napomenuti da će tema ovog jutra biti psihološko stanje pre, za vreme i nakon korone. Psihološko stanje ljudi pre svega mislim, da li će vanredni uslovi života u vreme trajanja epidemije koronavirusa ostaviti neke posljedice na psihološko stanje zdravih, ali i obolelih osoba. O svemu ovome razgovarat ću sa gošćom u studiju. U pitanju je, naravno, već pretpostavljate psiholog, ali isto tako govorit ćemo i o psihološkom stanju dece. Da li će im biti lako ili ipak teško da se vrate u školske klupe i kako je zapravo celokupna situacija delovala na psihološko stanje dece. O svemu ovome govorit ćemo nešto malo kasnije. Odmah na početku da vidimo koje su to vesti koje su obeležile jučerašnji dan i svakako ovo jutro. Portparol Evropske unije Petar Stano tvrdi da je pozicija Evropske unije kada je reč o rešenju dijaloga Beograda i Prištine, uključujući i ideju o razmeni teritorija, jasna i nepromenjena, a da su izjave Žozefa Borelja i Miroslava Lajčaka tim povodom usklađene. Činjenično je netačno i potpuno je pogrešna interpretacija tvrditi drugačije, ističe Stano za Tanjug. Povodom ponovnih medijskih spekulacija o razmeni teritorija kao mogućem, odnosno nepoželjnom rešenju za kosovsko pitanje, iz kancelarije šefa diplomatije i glavnog posrednika u dijalogu Beograda i Prištine poručuju da se Žozef Borelj zalaže za rešavanje svih otvorenih pitanja između Srbije i Kosova bez odlaganja i to na osnovama već poznatog stava Evropske unije. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i ambasador Rusije Aleksandar Bocan Harščenko razgovarali su o aktuelnim pitanjima bilateralne saradnje i predstojećim aktivnostima u okviru međunarodnih organizacija, saopštilo je ministarstvo. Dačić je izrazio zahvalnost za blagovremenu pomoć ruskih stručnjaka Srbiji u borbi protiv pandemije COVID-19, kojim je još jednom potvrđena solidarnost i tradicionalno prijateljstvo među narodima naših dveju država. On je informisao rusku stranu o odlukama vlade Srbije o ublažavanju pojedinih mera koje su bile uvedene tokom vanredne situacije. U toku vikenda u kasnim noćnim satima lopovi su obili elektrotehničku školu Mihajlo Pupin u Sušici, kao i neke od prostorija osnovne škole Sveti Sava. Obe škole nalaze se u istoj zgradi. Iz kabineta elektrotehničke škole lopovi su odneli kompjuteri i pričinili manju materijalnu štetu, dok su pokušali da izvrše krađu i obiju i kancelarije osnovne škole, ali im to nije pošlo za rukom. Radnici elektrotehničke škole vršili su generalno čišćenje prostorije u okviru priprema za rad škole i prilikom dolaska ustanovili da je izvršen upad u školu. Iz tog momenta obaveštena je policija koja je izvršila uviđaj. U Srbiji u poslednja 24 sata potvrđena su još 34 slučaja koronavirusa, a od posljedica ove infekcije preminula je još jedna osoba, objavljeno je na sajtu covid19.rs. Do danas ukupno su potvrđena 11.193 slučaja koronavirusa. Od početka epidemije u Srbiji je umrlo 239 ljudi. Hospitalizovano je 657 osoba, od čega je trenutno 12 pacijenata na respiratorima. Ni u poslednja 24 sata u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji nije bilo novih slučajeva zaraze virusom COVID-19, ali ni novo izlečenih. Od početka pandemije registrovano je ukupno 116 zaraženih, 10 osoba je preminulo od posljedica bolesti, a jedna osoba je još uvek na lečenju u kliničko-bolničkom centru u Kosovskoj Mitrovici. Na području Kosova i Metohije van srpskih sredina registrovano je 6 novih slučaja koronavirusa, dok je jedna osoba preminula od posljedica COVID-19, saopšteno je sinoć iz Instituta za javno zdravlje u Prištini. Pacijent AH, 59 godina iz Prizrena, preminuo je na klinici za infektivne bolesti u Prištini, čime se ukupan broj smrtnih slučajeva od početka pandemije na Kosovu i Metohiji popeo na 30.
Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić saopštio je sinoć da u posljednja 24 časa nije bilo testiranih lica na infekciju COVID-19 u opštinama sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji. Đurić je u dnevnom izveštaju o situaciji na Kosovu i Metohiji precizirao da je do sada testirano 1500 lica i ukazao da nema registrovanih novo obolelih u većinski srpskim sredinama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je istakao da su u opštini Gnjilane nabavljeni i distribuirani lekovi i hrana na građanima, dok se opštini Zvečan također svakodnevno obezbeđuju lekovi i hrana građanima. Vršilac dužnosti ministra zdravlja na Kosovu Arben Vitija saopštio je na konferenciji za novinare da će od četvrtka građani na Kosovu moći da se kreću bez ikakvih ograničenja 16 sati dnevno od 5 ujutru do 21 čas. U međuvremenu karantin u studentskom centru u Prištini biće zatvoren do kraja maja, najavio je Vitija. On je također najavio dodatno ublažavanje mera, rekavši da će od 28. maja mere za ograničeno kretanje biti uklonjene i da će građani moći slobodno da se kreću od 5 ujutru do 21 čas. Ministar financija Siniša Mali istakao je juče da je počela isplata jednokratne novčane pomoći od 100 evra građanima koji su se prijavili, kao i da je završena isplata za 2 miliona penzionera i primaoca novčane socijalne pomoći. Prijavilo se više od 4 miliona ljudi, što je uz penzionere i primaoce novčane socijalne pomoći ukupno 6 miliona građana Republike Srbije, rekao je Mali za televiziju Happy i dodao da je za tu pomoć država izdvojila oko 600 miliona evra. Danas će biti pretežno oblačno i vetrovito vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Lokalno se, naročito u zapadnim i jugozapadnim krajevima, očekuju obilnije padavine. Vetar umeren povremeno i jak severozapadni. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 10 do 20 stepeni. Biometeorološke prilike imaće nepovoljan uticaj na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze, bolova u kostima, zglobovima i mišićima mogu se javiti u jačoj formi. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatni oprez. A sutra se očekuje smena kiše i sunca i za neki stepen više temperature u celoj zemlji. I'm not afraid to die.
vreme za temu jutra. Ja sam već u najavi jutarnjeg programa napomenula da ću razgovarati sa psihologom. U pitanju je Aleksandra Dimitrijević. Već sam u najavi i spomenula temu o kojoj ćemo pričati. Aleksandra, dobro jutro i dobro mi je došla u jutarnji program. Dobro jutro, Sandra, bolje vas našla. Drago mi je što se ponovo družimo ovako takođe, studijski, da kažem. Eto, ja sam već u jutarnjem programu napomenula i mi smo već negde ranije telefonskim putem razgovarale kako to celokupna situacija oko pandemije koronavirusa i vanredne pre svega mere, vanredni uslovi života u datim trenucima deluju na zdrave i osobe sa nekim psihičkim tegobama. Da li će celokupna ta situacija ostaviti neke posledice i na jedne i na druge? Da, pa to je pitanje koje nekako u posljednje vreme uglavnom svi postavljaju. Da li će biti posljedica, nekako ja pođem od posljedica, možda da se vratim na celu priču o koroni, mislim da ćemo iz ove priče svi naučiti dobru lekciju. I kad kažem lekcija, ne mislim samo na loše strane. Mislim da posle cijele ove pandemije možemo da izvučemo i mnogo poučnih priča. Kad kažem na poučne priče, pre svega mislim da je ovo vreme pokazalo šta je prioritet u našim životima, šta je prioritet u našoj porodici, da li možemo bez nekih stvari da izdržimo, iako smo ranije mislili da nema života bez određenih aktivnosti, bez određenih dešavanja u našim životima, nekako si te kako vremenom pokazalo da možemo da funkcionišemo i sa radom od kući, to vrlo dobro. Znači, mnogi stvari koje su podrazumevalo da je potrebno svakodnevna aktivnost i te kako svele na to da je moguće organizovati na drugačiji način. Osim toga, pandemija kao pandemija sa sobom nosi mnogo rizika, nosila i ova, mnogo strah od nepoznatog za naše živote, za porodice, za bližnje, za ljude koje znamo. Prosto svakodnevne informacije su bile takve da nas zaista bombarduju sa mnogo negativnih stvari. Ali kada sve prođe, isto takva kriza može da donese i mogućnost rasta i napretka. A taj rast i napredak je upravo ovo što sam malo pre rekla. Prosto da shvatimo gde smo mi, šta je to što nama zaista znači u životu, ko su osobe na koje smo mogli da se oslonimo onako suštinski, gde je značaj naše porodice. A mislim isto tako da i na globalnom nivou da će se pokazati i te kako neke nove situacije vezano za odnos među zemljama i tako dalje. Da li kada su zdrave osobe u pitanju, ova situacija više je verovatno da neće ostaviti nekih većih posledica na takve osobe, a kada su osobe već sa nekim... Sa narušenim, mislite, mentalnim zdravljem, da će biti... E, to je ono što ste malo pre pitali, pa da nam dovežem na posljedice. Posljedice su nešto što nekako sve nas iz moje branše i branše psihoterapije, psihijatrije zanima. I mislim da će tek u narednom periodu biti mnogo istraživanja u stvari ko je bio najpogođeni, kako su se ljudi nosili, da li je zaista, da kažemo, uslovno zdrave mentalne osobe, da li su bolje ponele od onih koji su imali već za sobom možda neku dijagnozu ili neko obraćanje psihijatrijskim branšama iza sebe. U ovom trenutku ne mogu to da kažem. Da li je zaista na zdravu osobu, je li pitanje zdrave osobe je uslovno rečeno. Ko je zdrava osoba? Da li ona koja se stvarno nikad nije javila ili nije primetila simptome kod sebe, ili je to možda dobro vešto krila mehanizmima odbrane, pa su posto sad ova situacija teskobi stresa rezultirala da to kulminira i da ljudi onako drugačije odreaguju. Verujem da su osobe koje su možda se borile sa bolestima zavisnosti bile i porodice bile u jednoj većim problemima, da, u odnosu na ostale, jer tu je ona abstinencijalna kriza koja je možda i dovela do mnogo veće napetosti, anksioznosti, pa čak možda i do nasilja u porodicama. Ali sve će to vreme i istraživanje pokazati da onako temeljno možemo da kažemo tako i tako je bilo. Aleksandra, ti si bila, odnosno aktivno si radila i za sve vreme vanrednih mera i sada još uvek, dala si, na našem programu je emitovan tvoj broj telefona gde su ljudi mogli da se javljaju koliko im je bila potrebna neka psihološka pomoć. Da li su ljudi zvali i na šta su se pre svega žalili? Šta je ono što im je smetalo
ostalo u tim vanrednim uslovima koji za nas ovdje još uvek traju. Jasno. Pa, cela ta priča potekla je od toga pošto radim u školi, kao što znate, pa sam nekako otvorila svoj novi mail za učenike, pa su se neki učenici interesovali za sebe i nekako za ponašanje svojih ukućana, koje se malo bilo promenilo i bilo njima nepoznato i nekako su se bojalo, jel, adolescenti, pa im je neočekivano takvo ponašanje, pa sam prosto došla na ideju, hajde da ponudim pomoć svima. Bilo je poziva, bilo je javljanja, manje od nepoznatih osoba, više od prijatelja i prijatelja njihovih prijatelja, prosto onako po preporukama, to je čisto bilo da se konsultuje da sa njima sve u redu. Ako je pojačana napetost, malo izraženija nesanica, tako te neke, da kažem, simptomi koji su se i očekivali ovim trenucima, u stvari više je bilo potrebno onako da čuju sebe, da se izrazgovaraju, možda je to bio onako okidač to, da nisu možda u tom trenutku imali neku osobu od poverenja da se ispričaju i nakon toga nekako sve u kontaktu sa, pa delo je, da, prosto čuli su se, shvatili su, normalizovali smo situaciju, ajde da tako kažem, da je sve to bilo očekivano. Da, reč psihologa znači u svakom trenutku i kada sami pomislimo da nešto nije u redu sa nama, da je sve to u datim trenucima i normalno i znači nam da svima da čujemo neku dobru reč utehe, što kažu. Pa i to, a i nekada čujemo sebe. Ja uvek kažem da je nekako početak tog odnosa, nekad mnogo toga držimo u sebi i te misli koje se rojaju u nama nekako baš umaju da deluju zastrašujuće, okupirajuće, ponesu nas misleći da ne znamo šta se dešava. Međutim, kada čujemo sebe u razgovoru, nama upola bude lakše. Izbacili smo to u sebi. Kad dobijemo povratnu informaciju u smislu normalizacije, da je to normalno, da se to dešava i drugim ljudima, da se to desilo zbog toga, kad razumemo prirodu tog našeg straha, onda bude bolje. A da li je bilo situacija da se ljudi javljaju od tog preteranog straha da non stop nose rukavice, maske, da prosto se plaše sada kada već može u neku ruku da se izađe van i to su za sada 4 sata dnevno, ali evo od četvrtka nas očekuje i da kažem skoro celodnevno kretanje, sloboda kretanja. Da li se ljudi boje sada da dođu uopšte u kontakt sa drugim ljudima? Pa ja nisam imala, da budem iskrena, takvih iskustava. Pričala sam sa jednom poznanicom koja mi je spomenula da u početku imala taj strah, joj kada legne, da li sam oprala dovoljno dobro ruke, da li sam se istuširala, ali nekako posle toga ona je uspjela sama sa sobom tu da se izbori, to je čisto ispričalo onako kao nešto što je se desilo. Lično ja nisam imala iskustva da pričam sa ljudima. Verujem tek sad kada budemo stvarno imali veću slobodu kretanja i druženja i formalnih i neformalnih, da će mnogo toga što se krilo kod nas, u nama samim, u našim porodicima, onako da ide onako, u eto što bi se reklo među nas, svima nama. Da li će biti teško sada vratiti se u normalu posle svega? Odlično pitanje. Mislim da mnogi ljudi, uključujući eto recimo i vašu profesiju, nikad nisu ni prestajali da rade. Da, to su i zdravstveni radnici koje nekako stalno pominjamo, ali pored njih ja bih spomenula i sve one koji su radili i u marketima i u svim drugim službama koje su morale da rade. I mislim da su se oni i tekako i zasitili i presitili i da su premoreni od svega. Sa druge strane, postojale su profesije koje su nekako dobile zadatak da rade od kućama. I odjednom, koliko god je u početku to sve delovalo haotično, ajde da pođem iz mog ugla, nekako smo se navikli na taj način rada, na neku drugu rutinu, na manje stresa, na manje ustajanja. I deca, koliko god da im i fali društvo i neposredni odnos sa nastavnicima i učiteljima, nekako su naučili da je ovo neka vrsta mini raspusta sa nekim zadacima koje imaju. Mislim da mi koji jesmo malo duže kućama ispali iz onog rutine i svakodnevnice, da će biti malo dana onako da se vratimo u kolosek, ali prosto to je neminovnost. Idemo ka tome. Da, verujem da će se svi potruditi. Jeste, jeste. Mnogima je dosta da budu nekako zatvoreni u taj skučeni prostor i prosto im je potrebno da izađu, pa makar i to bio izlazak do posla i zaokupirani brojnim obavezama, nekima su, čini mi se, nedostajale i sve te obaveze. Da li, kada spominjemo decu,
celokupna ova situacija delovala je, verujem, i na njihovo psihološko stanje, sedeti uz TV, gledati online nastavu, zatim obaveze koje su bile vezane za online nastavu, znači bilo je u trenucima, tačnije više su deca bila vezana za internet, za sve te neke savremene tehnologije i da li će im sada nakon svega biti teško da se ponovo vrate svojim svakodnevnim obavezama, da se vrate ponovo školskim klupama? Pa, lepo reče ti, Sandra. Nekako je i ovo doba korone pokazalo da sve ono protiv čega smo pričali, smanjimo upotrebu telefona i laptopova i tableta i svega toga, je bilo neophodna stavka života što se tiče nastave i rada mnogih ljudi, od kuće ili kako god. I nekako odjednom smo shvatili da taj internet i svi ti savremeni uređaji tekako mogu da imaju dobre strane, samo ako ih pametno koristimo. Da. Mislim da deci, ono već i kraj školske godine, njima svakako ide i letnji raspust, odmorit će se, mislim da su se uželili društva i možda su imali decu iz ulice i možda su jesu družili, ali je drugačiji prosto ta svakodnevna interakcija u školi, sa učiteljima, sa nastavnicima. Bar moji učenici, eto koji su adolescenti, kad smo radili neko istraživanje, šta im najviše nedostaje, verovali ili ne, bilo je odgovor škola, društvo, druženje. Da, to sada to, svi ističu i naglašaju. To je ona osnovna stavka. A što se tiče upotrebe ovih telefona, mislim da je to sad ponovo priča za roditelje. Već smo jednom pričali o uticaju roditelja na odrastanje dece. Nekako je to zadatak da i dalje pametno kontrolišu. Da ne bude to onaj helikopterski nadgled od ozgo, a deca tamo rade nešto drugo čega oni nisu svesni, nego nekako uključivanje u to što rade, pravu zainteresovanost i praćenje. Ja znam da sad postoje mnogo, mnogo i organizacija nevladinih i kurseva i sajteva koje nude roditeljima pomoć da ih obuče kako da pametno znaju da kontrolišu dečije vreme na internetu. I to je dobra zaista preporuka da roditelji suštinski znaju šta deca mogu da rade i koliko je sad sve ovo otišlo, jel, dok su učili, pojavilo se mogućnost za skidanje mnogih aplikacija. Da. Vidim da je TikTok postao maksimalan popularan ne samo kod nas, nego svuda. I sad i to može da preuzme kontrolu te dece, da gube realan kontakt za druženjem sa drugom decom u smislu online druženja. Mislim da nama svima, svim roditeljima... Mislim da se to dešava trenutno kada su deca u pitanju kod mnoge dece. Da jest. Jednostavno i sada kada se može napolju, da im je lakše draže i lepše online da... druženje. Jeste. E, tu mislim da jeste stvarno zadatak roditelja. Prvo, čitala sam nešto da Svetska zdravstvena organizacija kaže da do prve godine ne preporučuju bukvalno ni jedan minut detetu provedeno ispred bilo kakvog uređaja. Od prve pa do pete godine da to bude sat vremena, ali kontrolisano. U smislu, ne pustiti dete, jede ili mami ili tate nešto rade, dete gleda pasivno, usporavamo njegovo neuralni razvoj, usporavamo motoriku, progovaranje i sve ostalo. A deca već od pete, šeste godine, to što pomenuste, nekako im je draže da prave te online igrice i druženje i da se čuju telefonom i da navode jedne druge na uspeh, nego što će stvarno da se igraju. E, tu mislim da jeste granica roditelja, onaj pravi suštinski dogovor, ono što smo pričali. Znači, da li je moguće da se postigne taj dogovor sa decom? Eto, spominjemo često i adolescente gde u mnogim trenucima razvoja ili da kažem te prelazne faze od deteta do već dečkića, prosto je nemoguće sa mnogim od njih razgovarati. Adolescencija je već suviše kasno vreme. Zato kažem da je nekako pravo vreme od rođenja, ono što smo i prošli put pričali. I ako se sa decom iskreno priča o svemu, i ako se na vreme pripremaju da, i ako naprave neku grešku, mogu da ispričaju roditelju. A dešavaju im se i u tom svetu i u realnom svetu. Da steknu nekako poverenje, da ne bude šta si to uradio pa neka drastična kazna, naravno da će ono iz straha raditi što, da roditelj neće biti ni pogotovo na online stvarima, pa će registrovati jedan nalog na Instagramu, ali zato zvaničan za tatu i mamu, a 10 ilegalni. Ali ako nekako uspostavimo odnos gde ono stvarno možda kaže i obratio mi se taj, odradio sam to, ajde da vidimo, ajde da pokušamo, ajde da pričamo, nekako gajimo taj odnos pravog poverenja,
mislim da su veće šanse da možemo da se dogovorimo da je sat, sat i po dva. To je individualno od porodice, to je suludo da ja sad kažem dva sata je dovoljno, nego prosto kako porodice smatra, ali je ostalo vreme za pravu igru, za ono što je potrebno za pravi motorički i fizički razvoj, a i psihički razvoj deca. Opet kažem, u nekim trenucima sa decom je prosto, čini mi se, bar tako neverovatno postići neki dogovor. Jeste. U nekom vremenskom periodu deca se nekako povuku u sebe i prosto ne može da se dopre do njih, pa se javljaju te neke histerije ukoliko želeš da im zabraniš, eto recimo tu neku modernu tehnologiju, telefon, kompjuter, internet. Kako da roditelji reaguju u takvim situacijama? Pa roditelj mora da ostane roditelj. Ako je rekao da nije vreme za telefon, onda nije kakva vreme za telefon. Kakva god reakcija, znači držati se svoje ali, reči. Ali ako ono plače, pokazuje nezadovoljstvo, prosto je ljudski i roditeljski priči reći, razumem da se osjećaš izrevoltirano. Možda bi si ja tako osjećao kada su mene, ili sam se tako osjećao kada su meni roditelji nešto branili. Proći će, do tada je vreme da se smirimo, hoćeš da mu ponudimo neku drugu aktivnost. Hoćeš da radimo to, ili razumem da imaš potrebu da sad budeš sam. Ljuci, možda si planirao nešto drugo sa drugarima, ali mislim da je za tvoje dobro da sada budeš bez telefona, kada porasteš shvatit ćeš zašto sam ovo radio. Nekako ponuditi taj nivo razumevanja, to što plaču i što histerišu, ne rade to zato što im je dobro. Nije im dobro, ali roditelj s druge strane mora da bude roditelj, taj koji je odredio vreme za ili granice za bilo koju aktivnost, ne samo za internet. Ostati dosledan svojim rečima. Jeste. I postupcima, jeste, ali ujedno i voditi računa o stanju deteta. Ima još puno tema, Aleksandra, ja i ti bismo mogli da ovako do sutra, ali eto, nekako kada je ograničeno vreme, moramo da ograničimo i te neke teme i pitanja i odgovore, da kažem. Eto, za kraj, reci mi, koji je tvoj savjet i roditeljima i deci i svim osobama koji imaju ili bar smatraju da imaju psihičke tegobe? Eto, spomenuli smo i osobe koje misle da su zdrave ili zapravo, ali zapravo nisu ni otkrile da imaju neku psihičku, da kažem, tegobu, eto, ti to bolje znaš od mene. Jasno. I upoznata si sa svim tim terminima i situacijama. Pa, savjet. Ono čemu se svi radimo je, to je produžena sloboda kretanja, jel, koja se najavlja preko sutra. Mislim da će nekako svi imati mnogo veći vetar u leđa, da mogu slobodno i bezbrižno da se kreću i da nema one stege kada je vreme za kretanje. Nekako su i deca to upijala. Pa oni mlađi su imali popriličan strah, je li ti sad vreme da izađeš, a šta će da kaže policija. Da. I adolescenti su imali potrebe da se druže, ma i stari, svi smo imali potrebe za kretanje i konačno će i to da se ostvari. A što se uopšte savjeta tiče, budite iskreni prema sebi, pre svega prema sebi, onda prema članovima svoje porodice, osnov svega. Znači, kada sam iskren prema sebi, onda ću da budem iskren i prema drugom. Dok lažem sebe da se osjećam dobro ili da mi nije ništa, a da se sa mnom nešto dešava, onda nisam dovoljno dobar ni za članove porodice, a ni za svoje šire okruženje. Hvala, Aleksandra. Hvala. Vredni su nam tvoji savjeti i eto, nadam se da ćete uskoro ugostiti ponovo. Hvala, puno Sandra. Je tema o kojima ćemo zapravo pričati i možemo da razgovaramo. Hvala, rado ću se odazvati. Jedna muzička numera, nakon toga nastavljamo druženje u okviru jutarnjeg programa. Slušaš priče o mojoj ljubavnoj veštini i moje tepline rade i pakovanje moje mini i zavere dok razne kruže, život mi je baš po volji. Jedna od nas dvoje je u nevolji. Priča se da uzdišu za tobom gradske kućke, kažu tvoja mladost mene čeka obe ručke. Ne nosi sad pod moj nož, do srce gde ću sa njim. Nije mi u planu ljubav, al sam samo žena, možda ne odolim. Možda ne odolim. Možda ne odolim.
godinama slušaš kako ko zver sam ujedam kad ljubim i pametan bi ovde stao, a ludak zatim još poludi i zavere dok razne kruže. Život mi je baš po volji, jedno od nas dvoje je u nevolji. Priča se da uzdišu za tobom gradske kučke, kažu tvoja mladost mene čeka obe ručke. Ne nosi sad pod moj nož do srce gde ću sa njim. Nije ni u planu ljubav, al sam samo žena, možda ne odolim. Možda ne odolim. Priča se da uzdišu za tobom gradske kučke, kažu tvoja mladost mene čeka obe ručke. Ne nosi sad pod moj nož do srce gde ću sa njim. Nije mi u planu ljubav, al sam samo žena, možda ne odolim. Možda ne odolim. Možda ne odolim. Eto i nakon muzičke numere nastavljamo druženje u okviru jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. A vi ste i u vestima videli da su u noći između nedelje i ponedeljka obijene prostorije osnovne škole Sveti Sava u Sušici, u kojima je smeštena i elektrotehnička škola Mihajlo Pupin. Lopovi su odneli kompjuter i nekoliko monitora. Gledamo prilog. U noći između 24. i 25. maja, kako se pretpostavlja više nepoznatih počinioca, obili su prostorije osnovne škole Sveti Sava u Sušici nedaleko od Gračanice, u kojoj nakon proterivanja iz Prištine radi i elektrotehnička škola Mihajlo Pupin. Razbojnici su ušli kroz prozor, obili su jedan prozor, upali, odneli jedan računar. Kada nisu mogli da prođu kroz vrata koja vode iz kabineta do škole, obili su vrata od sale gde su prošli kroz salu, upali u zbornicu, izvršili premetačinu, upali u par prostorija, među kojima je kancelarija direktora osnovne škole, moja kancelarija, znači srednje škole direktora, još jedan kabinet i arhiva, izvršili premetačinu papira, pokušali da skinu neke računare, nisu ih uzeli, samo su počupali kablove i odneli su jedan računar kompletno sa opremom i to je to za sada. I još neku prateću opremu, neke rutere i nešto što koristi elektrotehnička škola za nastavu. Školu u Sušici obišao je i prvi čovek opštine Gračanica, Srđan Popović. Krađe, obijanje kuće, evo sad institucije je postala svakodnevnica kod nas i najviše ono što zabrinjava je to što počinioci nikako da se pronađu. To zasigurno ohrabruje te ljude koje se bave svime ovime da mogu da prođu nekaženi, zato se ova dela i ponavljaju. Ja i ovog puta apelujem na policiju i na sve bezbednostne strukture da se ozbiljno pozabave ovom situacijom koja je u našoj opštini, da kažem, sve više i više učestala. Eto, imali smo da pre neke dve nedelje odnesu čitav bankomat iz Doma kulture, a nikakvih rezultata nemamo. Ako želimo bezbednu opštinu, ako stvarno želimo da živimo bezbednim životom, onda zasigurno moramo preventivno da se pozabavimo ovakvim stvarima i zasigurno vidim rešenje samo ako se počinioci budu našli. Uviđaj ovog nedela izvršili su pripadnici KPS-a iz policijske stanice u Gračanici. Sada idemo do severa naše pokrajine. Na celodnevni ili četvoročasovni predškolski program za radnu 2020-2021. Školsku godinu u predškolskoj ustanovi Lane u Zvečanu do sada je telefonskim ili pak elektronskim putem upisano 65 dece, a u toku je i upis mališana starosti od 1. do 5. godine na celodnevni boravak. Mališani koji će pohađati pripremni preškolski program u preškolskoj ustanovi Lane u Zvečanu ove godine zbog situacije izazvane pandemijom koronavirusa upisuju se online.
Pripremni preškolski program koji obuhvata celodnevni boravak i četvoročasovni boravak krenuo je sa upisom 18. aprila i upis je trajao do 15. maja. Međutim, znamo da po evidenciji zdravstvene ustanove još uvek nije upisan sav broj dece, mi smo upis produžili do daljnjeg, jer naravno nijedno dete za pripremni preškolski program neće ostati neupisano. Upis ide online, dali smo obaveštenje i na ulaznim vratima, tako da postoji obaveštenje i na našem fejsu. Roditelji su upoznati, a krenuo je upis za celodnevni boravak dece uzrasta od godinu do 5,5 godina. Krenuo je sada 15. maja i trajaće tamo do 18. juna. Zaposleni u ovom vrtiću su spremni da ponovo prime mališane čim struka to preporuči. Odradili smo sve po preporukama što je trebalo, dezinfikovali smo obdanište, ali ćemo još jednom odraditi to pre sam početak dva dana. Recite nam kako ste do sada radili ova dva meseca dok je trajala ova vanredna situacija? Poštovali smo sve preporuke, znači nastavni deo je radio online, računajući od jaslenog dela do pripremnog preškolskog programa. Tehničko osoblje dolazilo, poštovali smo znači ono zabrano okupljanje najveći broj od petoro, pa onda dvoje, tako da je tehnički deo dolazio po pozivu i odradili su sve što je trebalo, znači tu je bilo čišćenje objekta, košenje, onda sređivanje kotlarnice, čišćenje kuhinje, sve to odrađeno, tako da željno očekujemo početak i prijem dece. U preškolskoj ustanovi Lane do sada je upisano 65 preškolaca. Nadležni se nadaju da će do početka nastave taj broj biti mnogo veći. Jedna interesantna priča. Naime, mnogi od nas sve svoje slobodno vreme ne provode uz kompjuter, telefon, televizor i ostale neke moderne tehnologije, već jedan deo svog vremena posvete i bavljenjem recimo poljoprivrede, cvećarstva. Zatim, interesantno je to što se mnogi od nas bave i gaje određene životinje. Postoje ljubimci i životinja i cvećarstva, isto tako i ptica. Sljedeća priča, ljubitelj ptica Dušan Đorđević iz Gračanice već 5 godina u svom dvorištu brine o 2 ptice kumrije, u narodu poznatije kao gugutke. Gledamo priču. Porodica Đorđević u Gračanici pre 5 godina prihvatila je 2 sasvim neobičajena i nesvakidašnja stanara. To su ptice, znači koje su godinama pokušavale da naprave gnezda, ali nažalost neuspešno. I onda ja sam odlučio da malo izađem njima u susret i pomognem na neki način. I onda ja sam tu kao jednu kutiju stavio, gde su one počele da se tu izlegaju. Mi na Kosovu i Metohiji tu pticu zovemo gugutka, dok je neko zove kumrija ili turski golub. I to je retka ptica na ovim prostorima, tako, koliko, po tvojim nekim saznanjima pa, koje si dobio? Ta ptica, ona uglavnom je u naseljenim mestima, zato što njeni najveći neprijatelji su ptice grabljivice. Ispod kućne nastrešnice ptice su dobile kućicu u kojoj se izlegnu uvek po 2 ptića. Mladi odlaze, a stari par ostaje veran domaćinima koji su ih udomili. Gnezdo se ne napušta, one uglavnom leže od oko 14 dana na jajima i još toliko otprilike ih hrane. Gnezdo je napušteno u periodu od 4 ili 5 dana. Kada mladi odlete? Kada mladi odlete, znači za nekoliko 5 do 6 dana, dograde svoje gnezdo i izležu jaje. I ležu na jajima na izmenično, tako na smenu? Da, na smenu, znači to je, ja verujem da ste to zabeležili sa kamerom. Znači uglavnom je mužjak preko dana, a ženka je preko noći. Dušan Đorđević, koji ne krije svoju ljubav prema pticama, nije siguran koliki je životni vek kumrija, ali veruje da će i posle njih doći neki novi par da ovu porodicu uveseljava svojim pevanjem. Pa ne, nisam siguran, ali mislim da žive više od 5 godina, pošto su ove ptice na ovom gnezdu 5 godina. Verujem da gnezdo neće ostati prazno, neki od njihovih mladunaca verujem da će naslediti to gnezdo. Pa deca su navikla, hrane ih, znači daj im hranu i tako. Da su dobile imena? Nismo razmišljali o tome. Samo znamo da nas svakog jutra bude pesmom.
bude vas izjutra pesmom. Tako je. I šta još? Pa i mogu da kažem da lepe ptice donose i lepe vesti. Je bilo takvih u vašoj porodici? Naravno. Ista soba, isti krevet, isti likovi po slikama na zidu. Prepoznajem sto sitnica, al sa lica naša dva je spao sjaj. Isto jutro, isto veče, iste reči kojih nema stanom lete. Tišina je sve glasnija, a niko da izgovori da je kraj. Gledam ženu iz ogledala, pa mi tužno da bih gledala. Kaže nemoj da se predaješ, a ja ne znam šta, to ne bih predala. Nije lepo ako nema nikog to da kune. Sreća meni dodiri i gruve u sne. Isto jutro, isto veče, iste reči kojih nema stanom lete. Tišina je sve glasnija, a niko da izgovori da je kraj. Gledam ženu iz ogledala, pa mi tužno da bih gledala. Kaže nemoj da se predaješ, a ja ne znam šta, to ne bih predala. Želite da otkrijete nove i brojne prilike? Ne tražite dalje. Na IBCM-u ćete steći obrazovanje koje će vam obezbediti visoko kvalitetan posao kod kuće ili u inostranstvu posle diplomiranja. Prijavite se sada i iskoristite šansu da dobijete punu stipendiju. Već sam napomenula da je poljoprivreda mnogima ovde zanimacija u neku ruku, a neki se i profesionalno, da kažem, ili jedina zanimacija i jedini izvor prihoda predstavlja upravo poljoprivreda. A kako stoje stvari, kada su usevi u pitanju i kako napreduju, pre svega kako je ova kiša uticala na poljoprivredne kulture na centralnom Kosovu, gledamo u prilogu. Vremenske prilike, odnosno neprilike, koje smo imali tokom aprila i maja sa naglim smenama hladnih i toplih dana,
nisu značajnije poremetile prolećne poljoprivredne radove u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu. Po tradiciji dominantna kultura u prolećnoj setvi na ovom području je kukuruz, koji je zastupljen na više od 80% površina. Sve se žito, pšenica, ječam, kukuruz. Cena je možda malo veća kukuruz, ali je veći ulaganje, veći rad. Vidimo da ove godine i prethodnih godina je dosta ulagano ovde na ovom području što se tiče bunara. Evo i na vašoj njivi vidimo i bunar da bi sprečili one suše koje su maltene u poslednjih nekoliko godina prisutne na ovom području. Bunar sam iskopao pre nekih meseci po dana. Bukvalno neka sigurica na setvi kukuruza, jer kukuruz ako se ne zalije neki jul ili august, znači ta zadnja kiša, ako mu je izostane, onda nema ništa, propalo se. A kakva je situacija sa vodom što se tiče bunara, je li ima vode? Pa voda je, bunar je kopan na 10 metra, ima nekih 6,5 do 7 vode, dobre vode. Ja sam zadovoljno, sad ćemo da vidimo kako će da ispadne. Kaka je situacija što se tiče prolećnih useva? Pa kukuruz je dobro niko, ali zajedno sa korovom. Mnogo je korov poterao, ova mala kiša baš je odgovarala da svako seme iznikne što se tiče korova. Znači dobro je niko kukuruz, a i korov je dobro niko. I kako se ponašati? Pa ništa sad, evo sad ima negde 3 do 4 lista kukuruz da se oprska protiv korova i nadam se da će da bude sa kukuruzom mnogo bolja situacija nego što je bilo sa pšenicom. Obično, to ste mi i vi govorili ovde, obično jedna kultura omane. Omane, druga nam napravi malo volju da bi dalje radili to isto. I šta može da očekuje kosmetski seljak? Pa može da očekuje ono što je uložio da izvadi, ako može. To može da očekuje, inače neka druga ništa. Inače, po rečima agronoma, stanje ozimih useva u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu za sada je veoma dobro. Ono što ohrabruje je to da su padavine tokom prethodnih dana nadoknadile nedostajuću vlagu u zemljištu, što je jedan od preduslova dobrog i kvalitetnog roda. Svi oni koji se bave povrtarstvom, cvećarstvom i ostalim granama poljoprivrede saglasni su oko jedne stvari, a to je da najveći problem ovde u našoj pokrajini predstavlja svima njima plasman robe na tržištu. S tim je saglasan i Svetozar Baščarević iz Ugljara kod Zubinog potoka, koji se već 20 godina bavi plasteničkom proizvodnjom povrća i cveća. Na površini od preko 800 metara kvadratnih nalaze se plastenici Svetozara Baščarevića. Povrtarske kulture i cveće uzgaja već dve decenije. Zastupljen je ona klasika paradajz, krastavac, paprika i imam tri vrste paradajza. Mislim, glavna je osnova jedan španski korado koji je konzumni, pre svega male težine oko 200 grama i uvek sadim po dve, tri vrste probne da bi mogu u nekom doglednom se opredelim za neku vrstu koju tržište traži. A recite nam, krastavac, koja je to sorta i na kojoj površini? Pa godinama sadim krastavac vrste Kaman. Pokazala se kao jedna od najkvalitetnijih vrsta, nešto otpornija nego Amati ili neke druge vrste koje sam ranije radio i prezadovoljan sam, a vidim i moji korisnici, mušterije, trgovci, da i oni su zadovoljni sa tom vrstom i ne bi je za sada menjao. Pošto se trudi da proizvede što zdravije povrće, Svetozar izbegava primjenu hemijskih sredstava, pa tako za oprašivanje koristi bumbare. Pa bumbari, oni su poznati u svetu da vrše neku zamenu nekakvih hemijskih preparata koji vrše oplodnju paradajza, krastavca i tih povrća. I jednostavno ja sam već 10 godina koristim bumbare. Na severu Kosmeta problem je plasman robe. Svi koji se bave, a mali su kao i ja, ovom vrstom proizvodnje, kubure sa tržištem. Pijaca funkcioniše samo subotom. Vi sami znate, trgovine i određeni nakupci, oni imaju svoju neku računicu, tako da kuburimo, ali se snalazimo.
Osim plasteničkom proizvodnjom, ovaj poljoprivrednik se bavi voćarstvom i može se pohvaliti zasadom viljemovki. Iako stručnjaci i država preporučuju da se zbog nepredvidivosti ovog leta odmori provedu u Srbiji, jer je, kako ističu, najsigurnije i najbolje kod kuće, mnogi planiraju da ipak otputuju na omiljene destinacije van zemlje, a ono što je najbitnije jeste gde je najbezbednije ići. Oni koji zbog epidemije koronavirusa nisu iskoristili sva svoja već uplaćena putovanja, dobit će od turističkih agencija voucher koji mogu iskoristiti u nekom drugom periodu. Iz agencija poručuju da se u skladu sa otvaranjem granica otvaraju i ponude za ovogodišnje letovanje. Uprkos pandemiji koronavirusa, planovi za leto se prave, pa tako i odlazak na more ipak nije nemoguć. Turističke agencije već primaju prve rezervacije. Turistički poslanici se intenzivno spremaju da nadoknade ovaj period koji smo izgubili u komunikaciji, pre svega sa putnicima i naravno u prodaji novih aranžmana. Mi očekujemo da će situacija shodno trenutačnim informacijama se skoro u potpunosti normalizovati od početka jula, ali ne isključujemo i mogućnost da će putnici već krajem juna u individualnom prevozu moći da putuju u letovališta u regionu. Preporuka epidemiologa je svakako da se godišnji odmori iskoriste u Srbiji, pa je ista preporuka i u turističkim organizacijama. Krstarenje Dunavom kreće već 5. juna, a 13. juna kreće krstarenje Drinom. Mi smo na našem sajtu Srbija leto 2020. godine već postavili neke zanimljive programe. Otkazana su mnoga putovanja, ali putnici nisu time oštećeni, jer je Vlada Republike Srbije donela uredbu o zamenskim putovanjima. Na osnovu naših pokazatelja, negde oko 30% putnika koji su bukirali pred sezonu, dakle maj i početak juna, se prebacuju na sledeću godinu, a svi ostali ili menjaju termine ili potvrđuju. Važno je da turisti znaju šta pokriva zdravstveno osiguranje, posebno u vreme epidemije. Sve do momenta konstatacije korone, međunarodno putno zdravstveno osiguranje pokriva sve troškove, a od tog momenta država u kojoj ćete se naći vas usmerava na državno zdravstvo i bit će putnici svi zbrinuti u državnim ustanovama. Ja ne vidim razlog da putnici brinu oko troškova, to su dezinformacije, svaka država domicilna će štiteći svoje stanovništvo, zbrinuti sve turiste koji eventualno obole. Kada je reč o Grčkoj, koja je jedna od omiljenih destinacija turista iz Srbije, i tamo su uvedene mere zaštite koje se moraju poštovati iako epidemija slabi. Od 1. juna se otvaraju svi hoteli koji rade tokom čitave godine, a 15. juna bit će otvoreni i hoteli koji rade samo sezonski i bit će dozvoljen rad apartmanima i manjim hotelima. Preporuka turističkih radnika je da koju god destinaciju da odaberete, budete savesni, čuvate svoje zdravlje i pridržavate se propisanih mera. Uz preporuku da ovogodišnji odmor provedete u našoj zemlji na nekoj od prelepih destinacija koje nudi Turistička organizacija Srbije, bilo je da je to neka lepa planina ili pak banja ili čak i selo, što da ne, o svemu ovome možete se izvestiti i obavestiti pre svega na sajtu Turističke organizacije Srbije. I eto, stigo smo do samog kraja i današnjeg druženja u okviru jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. Želim vam prijatan dan.